Od današnjeg našeg sabesjednika posljednji će se ovom skupu obratiti profesor Boris Bratina sa Filozofskog fakulteta u Prištini, privremeno, nažalost, izmeštenog u Kosovsku Mitrovicu, koji će govoriti na temu Kosovski zavet i evropske vrednosti. Gospodine Bratina, izvolite. Prvo bih se zahvalio Srpskom kulturnom klubu iz Novog Sada što je ovo organizovao. Ovo je aktivno za svaku pohvalu, svaka vam čast. Zatim bih zahvalio i Kancelariji za Kosovo i Metohiju što je organizovala skup o kulturnom nasleđu Kosova i Metohije, što se retko kod nas dešava, ali moram da pređem i na nekakve kritičke primedbe. Znači, pre svega ovde velika većina radova nije baš onako kako bi trebala da bude. Drugo, ovde se neki zovu profesor, doktor, što ne spada u lične podatke i tako dalje, jer su i drugi imaju titule, a drugima nemaju, tako da nije pedantno. Na nekim mestima su pomešani apstrakti i tako dalje. To su sve sitnice u ovoj našoj ogromnoj borbi. Ono što je za mene značajno u ovoj čitavoj situaciji, a što nisam primetio, smo danas kazali, to je da nekako nam izmiče jedno pravilo koje se nekako nametnulo pre barem 20 godina, znate. Ili 30, barem u onoj meri u kojoj je neko vreme koje nazivamo postmodernom ili globalizacijom, ili kako god hoćete, došlo na svoje, da kažemo, postojanje. A to je ovako jedno pravilo, vrlo prosto. Oni kažu, misli globalno, djeluje lokalno. I ja moram da kažem da treću zahvalnost koju bih zahvalio, iako čini mi se da je gospodin, ja ćemo tu da dupliramo. Znači, to je gospodinu Leonasu koji nam je predstavljeno deskriptivno znanje o Kosovu i Metohiji koje u velikoj meri nedostaje srpskoj javnosti, u najmanju ruku kao informacija o tom Kosovu i Metohiji. Ovo što smo čuli od gospodina Leonasa na mnogim mestima nismo mogli da čujemo, iako su to podaci kojima verovatno raspolažu raznorazne službe koje operišu na Kosovu i Metohiji ili koje su zadužene za to. Dakle, kada bismo pristupili k ideji očuvanja Kosova i Metohije, ne samo kulturnog nasleđa, mislim, tada moramo, dakle, imati u vidu pre svega globalne tokove koji se oko nas odigravaju. Mi se, međutim, ponašamo isto kao što smo se ponašali pre 10 godina. Ja moram da kažem da preteranu razliku ne vidim u odnosu na ponašanje državnih vlasti, u odnosu na Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države, u odnosu na prethodne vlasti koje su otprilike gajile istu kulturnu politiku. A to znači, mi tu treba da govorimo konstruktivno, ne treba mnogo da brinemo o stvarima kojima ne možemo da utičemo i onda će se sve dogoditi onako kako će naši prijatelji najbolje da odluče po našem interesu. Ja moram da kažem da je to sigurno put u zabludu naroda i da je to potpuno klip u točkove srpskom narodu u celini. Znači, Kosovo i Metohija nije jedna oblast Srbije. Prvo, ja vidim da ovde dosta ljudi, pogotovo mi iz Kosova, već polako počnemo da zovemo kako ste vi rekli, uži deo Srbije, da ga zovemo Srbija. Mi smo na Kosovu, pa onda idemo u Srbiju. I to pokazuje psihološke tendencije koje se događaju među nama. Manje čak kada je u pitanju stanovništva Kosova i Metohije, daleko više kad je u pitanju stanovništva ostatka Srbije. Znači, mi pre svega nemamo jasno određenu politiku o tome šta hoćemo sa Kosovom i Metohijom. Znate šta, ako će kulturno nasleđe ovako da stoji u UNESCO i da dolaze turističke ture iz inostranstva i da gledaju naše manastire i tako dalje, pa neka dolaze, neka se Albanci brinu o tome, ako je to Kosovo nezavisno. Ali ako to kulturno nasleđe označava nešto više od nekakvih kulturnih faktorskih podataka, onda mi ne možemo da govorimo o očuvanju kulturnog nasleđa. Mi moramo da govorimo o očuvanju Kosova i Metohije unutar Srbije. I u okviru toga, meni je drago kada čujem nekoga kao što je gospodin Leonas ili drugi ljudi koji se bave politikom i političari koji sada vide kako mi lepo treba da pričamo sve kulturno i uredno sa Evropskom unijom koja je tako fina i s njima ćemo razgovarati pa ćemo se u jednom procesu diskurzivnog obraćanja doći do konačnih rešenja i dogovarat ćemo se, što je najbolje govori o tome jučerašnja izjava od Dačićeva koja govori o tome kako izgledaju ti pregovori. Ko je pomenuo Ramboje, ja ne mogu da se setim sada, ali ti pregovori takođe nisu izgledali tako kako ljudi zamišljaju da izgledaju pregovori, da se neki kulturni ljudi na kulturni način obraćaju.
To je jedno bezobrazno džapanje sa najgnusnijim i najodvratnijim osobinama koje ljudski rod. Tako izgledaju pregovori. Zato se nemojmo zaluđivati šta se u pregovorima može postići ili ne. Prema tome, ni ove, kako da kažem, bajke o tome kako ćemo mi polako, pa pomalo da pomažemo Srbima na Kosovu i tako da. Mislim, znate šta, za 14 godina, dakle od 99. na ovamo, mi nismo uspeli da razvijemo ni najmanje proizvodne kapacitete, recimo na tom severu, gde se sa razumnim donacijama moglo razviti male privredne aktivnosti koje bi obezbedile ekonomsku nezavisnost stanovnika severa. Da ne pričamo o tome da je to moglo da se pokuša na jugu. Da ne pričamo o tome da 14 godina, meni uopšte nije važno koja je poslednja vlast, da 14 godina niko nije zapravo mobilisao te Srbe da se vrate na to Kosovo i Metohiju. Gospodin govori o tome kako nije moguće da se vrate na Kosovo. Ko kaže? Koja će to sila da zadrži 250.000 proteranih Srba sa Kosova i Metohije da se vrate? Ko će to da zadrži našu vladu ukoliko bude napravila sistem kampova? Pa malo li nam je izbjegličkih kampova još od Krajine na ovamo? Da celu granicu Kosova i Metohije zaokružimo kampovima ljudi koji hoće da uđu na Kosovo i Metohiju jer im je tu kuća, tu im je rod i tu hoće da žive. Pa neka onda oni izvole da ne prime. Ja mislim da se mi ponašamo i dalje u duhu da budemo dobri sa našim neprijateljima, pa evo kako vidimo još smo spremni da hvalimo i Nemci. Ne treba zaboraviti uopšte da jedina biblioteka u Drugom svetskom ratu koja je bombardovana, to je bila Beogradska biblioteka, odnosno Narodna biblioteka Srbije. Jedina televizija koja je 45. do 99. bombardovana u svetu, bila je srpska televizija u Beogradu, 99. Pa nemojmo pričati, i sad očekujemo da ćemo sa tim ljudima u postupku razumnog, racionalnog razgovora da dođemo do nekakve rešenja koje su za nas korisne. A onaj ko ne razmišlja globalno, on će vidjeti samo ono prvo što mu dolazi. A ko globalno razmišlja, on će vidjeti da se u svetu događaju mnogobrojni procesi. Znate, od 18. novembra 2008. svaka globalna moć je objavljena u Londonskom Obzerveru kao floskula jedino moguća za unutarnju upotrebu. Prema tome, to što smo mi i dalje u nekakvom interesnoj sferi NATO pakta, to ne znači mi ne treba da vodimo drugačiju politiku od tog NATO pakta. Mi međutim imamo usvojenu državnu mantru o tome da se mi približavamo Evropskoj uniji. Pa pogledajte Ukrajinu. Postoje samo dva naroda u Evropi koja nisu obaveštene šta je to Evropska unija. Evo, gospodin Leonas može lepo da nam kaže šta je Evropska unija gledajući iz svoje zemlje. Sve je propalo po Litvaniji, po Letoniji, po Estoniji. Ništa se nije dogodilo od onoga što su im obećavali. Pogledajte Bugarsku i Rumuniju. Bugarska 49% stanovnika ima koji ne mogu da se prehrane tokom dana. I sada mi neko ovde očekuje da će u razgovoru sa Evropskom unijom da dobije korisna rešenja za Kosovo i Metohiju. Pa to je, kako da vam kažem, to je granica maloumnosti. Mi moramo da pređemo na potpuno drugačiju politiku. Prvo, pregovori sa Albancima nisu ravnopravni pregovori. Jer entiteti koji pregovaraju nisu jednaki entiteti u jednom ontološkom smislu. Naime, Albanci nisu civilizovan narod. Oni nisu evropski narod. Neko može ovde mene da optuži za srpski nacionalizam i za što god hoćete. Ali to je prosto naprosto tako. Albanci ideju zakona ne poznaju. To znači da oni bar 2 milenijuma kasne za evropskom kulturom. To je slučaj sa Albancima. Mislim, ne znam kako da ih nazovemo, ne bismo ni trebali da ih zovemo Albanci. Trebali bismo da ih zovemo onako kako su ih vazda Srbi zvali Arbanasi. To još možda nešto i znači. A Albanci znači nešto slično što znači tamo Germani. To je neka latinska reč primenjena na jedan narod koji nema čak ni indoevropsko poreklo. Tako isto i naziv Germanija za Nemce je potpuno pogrešna. To je tako jedna reč koja označava srodnike, rasute po svetu, koji uopšte nemaju razloga da se predvide, da se primene na jedan narod koji sebe zove Deutsch. Ako će Srbija da vodi prokosovsku politiku, ako hoće da zadrži Kosovo u sastavu Srbije, onda mora da bude svesna jedne činjenice. Prije ili kasnije možemo mi s njima da pregovaramo, treba da pregovaramo, baš je lepo što pregovaramo sa njima, ali stalno moramo biti svesni činjenice da će biti ili oni ili mi. Da bi se dve strane dogovorile, dve strane moraju da budu na jednakom nivou u civilizacijskom razvoju. U ovom slučaju to nije pitanje. Jer Albanci ne poznaju pojam zakona. Oteti je moglo kad su bili Turci, a kad smo mi bili hajduci.
Ali narod koji ne poznaje zakon, nego otima, to nije narod koji bi se danas mogao uključiti u savremene evropske tokove. To je jedna gomila primitivaca, veoma mali broj kulturnih ljudi. Mi smo 45 godina do 90. uložili da uvedemo jedan broj Albanaca u civilizacijski kulturni krug. Mi, nažalost, vidimo da su svi ti Albanci preko noći ipak se vratili u svoju primitivnu sredinu klanova. Znate, ne moramo mnogo da se brinemo oko toga, ne razlikuju se oni mnogo od Crnogoraca. Znate, klanovski način života u društvu, pogotovo u demokratskom društvu, je smrt za demokratiju. Kao što to vidimo u učincima korupcije u Srbiji, kako možemo da očekujemo da se jedno Kosovo i Metohija makar i nezavisno razvija? Evo, gospodin Jokić je sam kao objasnio koliko Albanci su neorganizovani i koliko oni ne mogu da ponude srpskoj zajednici nešto naročito od onoga što ih interesuje. Naravno, mi sa njima moramo da razgovaramo, mi ćemo i razgovarati sa njima. Ali bolje biti svestan toga nego biti ovako. Politika koju vodi Srbija meni liči najviše na slovenačku politiku. Znate, Slovenci su također imali svoje Kosovo polje. Imenom Gosposvetsko polje. Ono se danas nalazi u Austriji. 1947. godine vlada tadašnje FNRJ pisala je zahtev Ujedinjenim nacijama o tome da se Koruška i taj deo tadašnje Austrije prisjedini Srbiji. Tada je bilo 100.000 deklarisanih Slovenaca u Koruškoj. Znate koliko ih danas ima? 10.000 govore slovenački. Ostatak ne može da se identifikuje. Svake nedelje imate bombe u novine. Tako da, ono što je na Kosovu i Metohiji, nije to daleko od nekog Celoveca koji danas zovu Klagenfurt ili tako dalje. I tome. Nije, dakle, problem u tome što bi Srbija bila neka neevropska država ili što bismo mi bili dovoljno nekulturni. Mi imamo primjedbe dovoljno sami prema sebi. Nego je problem u sledećoj stvari. Evropa je sama odustala od evropskih vrednosti. Nema više tih evropskih vrednosti s kojima mi možemo računati da ćemo u mirnim pregovorima ili u racionalnom razgovoru sa Evropskom zajednicom, Evropskom komisijom ili drugim evropskim telima da dođemo do nekakvog rezultata. Znate šta, kogod hoće da sazna šta je Evropska unija, ima kolega Jürgen Habermas, prva glava Evrope, od 43. do 45. obučava Hitler i Jugend, napisao je svoju dobru knjigu Teorija interkomunikativnih zajednica, to je to kako radi Evropska unija. To predviđa da se svi ljudi ponašaju po umskim zakonima. Da li mi možemo oko sebe da se okrenemo i da primetimo da se ljudi ponašaju po umskim zakonima? Daleko od toga. Mi imamo jedno totalno nasilje 25 godina prema par excellence evropskom narodu. Ja ne kažem da su Srbi jedini takav narod na svetu. I daleko sam od toga da tvrdim da su prvo Srbi bili pa amebe, ali prosto je neprijatno do koje mere mi ne možemo da postignemo samosvest. Mi nismo došli na stub, na nivo kulturnog naroda jer ne posjedujemo sopstvenu samosvest. Mi se sa svojim žrtvama poigravamo. Mi svoje žrtve ne poštujemo. Mi smo zaboravili, mi smo kulturno degradirali recimo 45. godine na ovamo. 45. ili 55. godine mi smo narod koji je na višem kulturnom stupnju od Jevreja. Doduše, mi smo i danas to. Zato i evo po čemu, gospođa je pomenula žrtvu. Pa Jevreji prvi ne razumeju šta je ideju žrtve. Znate, jer samo jedan narod koji se nije podigao na visoku civilizacijsku lestvicu ne može da pojmi žrtvu kao žrtvu, nego pojma jedino svoju žrtvu kao žrtvu. To nije nikakvo poimanje žrtve. Prema tome, u ovoj situaciji moramo biti jasni da će na Kosovu i Metohiji, kakav god državni plan bio sada, ima samo jedna dilema, oni ili mi. Nemojmo da zaboravimo da je preko 200.000 čudnih ljudi iz Albanije ušlo nakon 99. Ja sam previše prijatelja imao u Prištini koji su poznavali albanski jezik, koji su garantovali da taj jezik koji su ti ljudi govorili ne razumeju. A došli iz Severne Albanije. Prema tome, da bismo bilo kuda krenuli u ovom ovde, mi moramo da objavimo rat pasivnoj politici Srbije i moramo da se uključimo na ozbiljni rat. I konačno, da bi se to sve postiglo, mora se prvo raskinuti sa maglama u vetru. Kome nije jasno, Evropska unija nestaje. Zato nemojmo više raspravljati o Evropskoj uniji i treba već više jednom prekinuti taj pusti sanak o nekoj Evropskoj uniji koja se ponaša na ovakav ili onakav način. Gospodo, Evropska unija u ozbiljnom smislu može da se razume samo u onih 12 država u kojima, ne računajući Britaniju, će dakle možda još preživjeti evro. Evropska unija je
na brod koji tone. Zašto se današnja vlada Republike Srbije i dalje vezuje za tu Europsku uniju? Pa mi imamo potpuno drugačije rešenje. Ja nisam titovskog kova i daleko, ne daj Bože da budem titovskog kova, pa da volim da sedim na 2 stolice, ko što današnji političari, oni bi ovamo, pa 2 stuba, pa 4 stuba, pa ne znam šta. Žao mi je, ali moderno vreme je prošlo. Danas više nema apsolutno nezavisnih država. Vaše je da izaberete kom ćete kulturnom arealu pripadati. Mi ne pripadamo u prvenstvenom smislu zapadnoevropskom kulturnom arealu, nego pripadamo pravoslavnom kulturnom arealu. I naša metropola je bolje da nam bude Rusija, nego da nam bude bilo kakva zapadnoevropska unija koja se uspudi i raspada i s kojom se ponašaju kao prema poslednjoj stoci kada su u pitanju Sjedinjene Američke Države. Pošto im svaki dan izdaju naređenja, ta evropska stoka se ponaša kao poslušna marva. A sada mi treba da slušamo još tu poslušnu stoku koja postoji u Evropi, koja izvršava svaki nalog Bele kuće. Pa dobro ljudi, ja mislim da treba neko u vladi da obavesti te ljude da su se vremena promenila, da su se promenili mediji, da danas postoje daleko drugačiji način, da se više nikada neće ni jedna promena dogoditi na ulicama Beograda, niti na ulicama Pariza, niti na ulicama Londona, niti bilo kog grada. Danas da bismo se suprotstavili globalnom neokolonijalizmu, mi moramo da raspolažemo znanjem. A to znanje je pre svega ovo tipično informatičko znanje koje je obogaćeno filozofskom tradicijom, pre svega dijalektičkom. Osim toga, postoje tehnička znanja. Jedno od tih tehničkih znanja pružaju nam na sva zvona. Ko nije hteo, nije čuo. Za Juliana Assangea, za Richarda Stallmana, za Bradleya Manninga. Dakle, gospodo, ako hoćete da radite, moramo imati privatnost. Znači, jedina znanje koje u ovom času treba da se radi, to je enkripcija, da bi se moglo komunicirati nezavisno od metropole. Tada, ako srpska vlada bude otvorena i bude stao na izvolte svim evropskim institucijama, onda će oni da kažu, evo pogledajte, pa juče je čovjek na televiziji B92 kazao da Nemci smatraju otvoreno da u približavanju Evropske unije da je najbolje rješenje da mi priznamo nezavisno Kosovo i da mu damo stolicu u Ujedinjenim nacijama. Zar iko još misli da otvoreno Nemačka to ne traži, a da se razumemo, ta zona vladanja evra, takozvana Evropska unija, pa to je ta Nemačka čije je glavno obeležje Ramštajna, to je ta čuvena američka baza, dakle ne Nemačka. Znači pogledajte u čije interese se mi uplićemo kada radimo ovo što radimo. Mi moramo da postanemo samosvojni i da se okrenemo onima koji znaju i za Poljake, i za Čehe, i za Litvance, i za Ukrajince, ali su jedni njihovi. I jedne zovu našima, a to su Rusi. Samo nas Rusi zovu naše. I svako onaj ko bi ovde prodavao antirusku politiku, taj je otvoreni neprijatelj srpskog naroda i otvoreni bivši titoistički sledbenik. Hvala vam, to je sve. Na kraju ove inspirativne rasprave, ovog našeg razgovora, ja se zahvaljujem pre svega našim sabesednicima, predavačima, ali ništa manje ni vama, koji ste došli kao verna publika naših udruženja i koji dolazite iz predavanja u predavanje i nadam se da ćete to nastaviti. Zbog toga što naš klub isključivo postoji zbog toga da bi kao i onaj originalni Srpski kulturni klub iz 37. bio debatni klub koji će proširivati znanja, vidike i stvarati menjalačku svest u ovom društvu. Hvala vam još jedan put što ste bili.